Hello dolls, dobrodošle u novi video na kanalu Two Dolls. Nemojte da se zbunite što pored mene nije Jovana kao i obično. Odlučile smo da ovaj video koji ćete gledati u nastavku bude iz dva dela. Naime, mi smo snimale, kao što ste vidjeli prošli video, AliExpress i kupovina na AliExpressu, naši savjeti i trikovi, ali naravno na kraju tog videa smo stavile i našu kupovinu sa AliExpressa, ono što smo kupile u posljednje vreme. Međutim, problem je u tome što je onda to jako dugo trajalo i odlučile smo da je praktičnije da taj video podelimo na dva dela. Jedan ste već vidjeli, odnosno AliExpress savjeti i trikovi, a drugi deo gledate danas. Danas vam pokazujemo u nastavku ovog videa, naravno, sve ono što smo mi u posljednje vreme kupile na AliExpressu, naručile. Ima tu nekih zanimljivih stvari, ima puno nakita. Kad kažem zanimljivih stvari, vidjet ćete kakav smo trik još jedan pronašle, također na AliExpressu. Tako da eto, ako hoćete da vidite našu kupovinu na AliExpressu, to je sve do nekih $10-15, zaista ništa preterano, a ima zaista zanimljivih stvari. Ako želite sve to da vidite, vi onda ostanite do kraja videa, a pre toga samo da vas pozovem da ukoliko vam se dopao ovaj video, obavezno ga lajkujte, naravno upišite dole u komentarima da li vam se dopada ono što smo mi poručile, da li ćete možda vi nešto poručiti i tome slično. Ne zaboravite da se subscribe-ujete ukoliko ste novi na našem kanalu. Moram da naglasim i to da će svi linkovi da vas čekaju dole u opisu, dakle pronašle smo linkove ka svakoj stvari koju smo mi poručile, samo kliknite dole i sve vas tu čeka. Hvala vam na gledanju i vidimo se u nastavku videa, je tu sa mnom i Jovana, pa se opet vidimo na kraju videa. Ćao! Da vam pokažemo šta smo mi to posljednje naručile sa AliExpressa, u posljednjih mjesec dana nam je to stiglo. Da vidite, eto, Jovana će da krene, pošto on ima 15 stvari, pa ajde, evo. Više nemam 15, ali kao imala sam kad sam naručila. Evo, krenut ću od prve haljine, mislim da je ona zapravo prva meni stigla i da sam je prvo i naručila. Ostavit ću vam sliku ove haljine jer imam fotografiju, pošto sad ne znam kako to izgleda ovde. Evo da ti pomogam, nas ide. Ima ove tanke bretele što se meni mnogo sviđa. Jeste, baš je lepo. Da. I super je materijal, sve sa strane kao naborano. Da, ovde vežete, znači gore ove bretele kako vam odgovara, a dole super je stvar što vi ovo možete da odvežete. Sad ću da vam pokažem, samo sekund da odvežem ovo. I možete da namestite tu haljinu kako god vi želite. Da vam bude jedna strana duža, jedna kraća, ili da vam generalno bude duža haljina, ili skroz kratka. Znači, bukvalno kako god vi želite to možete da namestite. Možete da je skroz spustite ili znači podignete jednu stranu, da jedna strana bude duža, jedna kraća. Bukvalno kako god želite možete da nosite ovu haljinu i super je stvar, možete da je nosite ispod nje neku rolku. I baš je lep materijal, ovako pipam i baš je lep materijal. Mislim, to sad ne znam kako izgleda na kameri ovako kad se pokazuje stvar, ali ostavit ću vam sliku pa ćete tačno vidjeti o čemu je stvar, o čemu govorim. Super je materijal i baš iste kao ovaj na sajtu, tako da eto. Ostavit ćemo linkove inače svih naših stvari. Da, možemo da ih nađemo. Sad moja haljina sa AliExpressa na koju sam posebno ponosna jeste ova haljina. Ostavit ću i ja fotografiju nje da vidite ovo savršenstvo. Na AliExpressu možete naći i Zarine stvari. Nekad čak stignu i sa Zara etiketom. Istina. Ne, ozbiljno, najozbiljnije. O čemu se tu radi ne znamo, niko ne zna, ali možete naći i Zara i Mango stvari na AliExpressu. Mi provereno znamo koje prodavnice drže Zarine stvari i sad ćemo vam to otkriti, to je naša velika tajna i drago nam je da možemo da je podelimo sa vama. Prodavnica smiješnog naziva, ali Zarinih stvari je Vadim. Dakle, na Vadimu možete naći Zarine stvari. Sve aktualne kolekcije, najnovije, odmah sve bude na Vadimu. Na Vadimu, da, ali generalno ne mogu da se nađu baš sad sve Zarine stvari, ali većina stvari nekako onih koje obeleže kolekciju tu je. Da, najpopularnije stvari koje vidite na Instagramu, tamo ćete naći sigurno. Da. Sada imaju one kožne suknje Zare koje svi nose, sve to možete naći na Aliju. Znam da ta kožna suknja košta $12, u prodavnici je 3000, tako da mislim da vam se mnogo više isplati da je kupite na Vadimu, a potpuno ista. Takva je i ova haljina. Ja sam ovu haljinu ganjala na srpskom Zarinom sajtu, htjela da je naručim, trebala mi je za neku proslavu, a proslava mi je bila za 3 dana od momenta naručivanja, pisala da haljina može da stigne tek za 5 do 7 dana, ja odustala i onda vidim ovo na AliExpressu i kao, pa to je ta haljina ista, potpuno ne piše Zara na etiketi, ne znam, piše nešto bez veze, ali ovo je haljina u veličini S i potpuno ista kao taj Zari, platila sam je, ja mislim,
12 ili 15 dolara, a u Zari je bila 3300, pošto eto, htjela sam da naručim pa znam. Tako da eto, duplo manje, a ista stvar. I obožavam je predivne i vidjet ćete na slici. Slična situacija se i meni desila. Ovo što nosim sada, znači evo ustaću da vidite. Ovo je kao ovaj beli ogrtač, to je oficijalno sa Zarino. Ali je sa vadima. Ali je sa vadima, da. Ali je sa vadima, ja sam to u Zari videla možda u maju, tako nešto. April je možda bio, da. Ali ja sam to tada vidjela i ova zavesa je koštala tipa 5000 dinara, mislim suludo zaista. I pošto sam sad tražila neke stvari pred ovo putovanje, i našla sam ovu haljinu i to mi je bilo onako, to sam zamislila kombinaciju sa njom, naravno odmah, i na vadimu sam mi platila 14 dolara ili tako nešto, ali znam da je bilo do 15 dolara. Dok je na Zarinom sajtu bila 5000, mislim više ni nema u Zari. Tako da, super je haljina, mislim, evo, kao što možete da primetite, materijal je skroz okej. Pa potpuno isti. Potpuno isti, to je taj materijal. Možda je ova haljina malo kraća u odnosu na onu u Zari, ali to je to. Ja sam naručila M veličinu, inače nosim SXS, ali sam naručila M zato što su pisali da ukoliko naručite manju veličinu, kraći su vam rukavi. I zato sam ja naručila M, jer kao ovo je ogrtač, pa iako je veći, nije problem nikakav. To su pisali u reviews i ona je čitala, tako da o tome se radi. O tome se radi, tako je. I top koji sam naručila, koji je, evo mogu da ga pokažem odmah, koji je također kopija Zarinog topa. Mi je M, zato što sam pročitala i rekla je neka devojka kao naručite veću veličinu od vaše, zato što bude mnogo kraći top. Ukoliko ja sam uzela S, bio bi mi kraći, skroz bi mi bio gol stomak, eto, to nisam želela. Tako da, ovo je super, super materijal kao lan, mislim, znam da nije verovatno lan, ali slično nešto. Imaš sliku i u ovome, imam sliku, ostavit da, nosila sam na Ivan event, tako da ostavit ću sliku i ovog topa. AliExpress je raj za aksesuare. Definitivno. Tamo možete naći sve što ste zamislili, od aksesuara, čak i iz aktualne Zarine kolekcije imaju stranice s nakitom koje prodaju samo Zara nakit. Znači, apsolutno, kucate ZA i naći ćete, ostavit ćemo neke linkove dole. A nas dve obožavamo na AliExpressu da kupujemo naočare. Ja sam imala isto ovakve, slomile su mi se i ja ih slikala, postavila preko ove aplikacije Alijeve i on mi je našao iste za 3 dolara. Tako da, evo, potpuno sve. Ja sam tražila ovakve, baš ovu boju, jer postoje na Aliju, ne znam da li možete da vidite da je ovo nije ni nude skroz nude, nego je onako između bele i nude boje. Mnogo je lepo. Da, ja sam tu boju tražila na Aliju. I namučila sam se da nađem, jer bukvalno samo jedan prodavac je imao baš ovu boju. Ali je imao, jer sve ostale su kao roze. Tako da sam pronašla kod jednog prodavca i bila presrećna i naručila sam ih, svi su rekli da su super i stvarno su super naočare. Evo da, još jedno možemo da stavimo da vidite, obožavamo, znači toliko su kvalitetne naočare i čvrste i mislim jako su jeftine, jako. Dobro, dalje? Dalje mogu pokažem evo midjuše koje nosim trenutno. Njih sam već naručila pa sam ih izgubila, mislim nosila sam ih pa sam izgubila, pošto su ovo vidite ove ear cuff, ja mislim da se tako to zove, koje možete da stavite, namestite po veličini vašeg, da. Tako da izgubila sam ih i onda sam odmah naručila još jedne zato što koštaju, ja mislim, $1.50, mislim sve ove midjušte koštaju $1.50. Cijelo pakovanje. Da, cijelo pakovanje, tako da eto, ostavit ću link i za njih. Dobro, kad smo već kod nakita, rekoh ja da obožavamo aksesuare, pogledajte vi ovu ogrlicu. U jednoj beogradskoj radnji ova ogrlica je bila, koliko beš, 800 dinara. Ja sam je na AliExpressu platila $2. A da ne pričamo o tome, tim Instagram stranicama sa nakitom, da je naravno to sve sa AliExpressa, da je sve po 3-4 puta skuplje nego na Aliju i da sve to možete naći na Aliju i da svi to zapravo i nalaze na Aliju, kupuju tako samo što preprodaju ljudi to. I onda jako skupo. A ovo možete sebi da priuštite još za $2, mislim to je 200 dinara. To kako košta jedna kafa, ako volite nakit znate da će ovo jako dugo trajati. Ovdje ima 5 ogrlica ljudi. 5 ogrlica, to toliko lepo izgleda kad se stavi, sada nosim nešto drugo, ali sam baš preponosna što sam ovo našla jer baš volim ovakve ogrlice i eto bila je jako povoljna. To je to. Sad i ja da pokažem svoje ogrlice, pošto sam tražila tokom leta školjke svuda i nigde nisam mogla da ih pronađem, apsolutno nigde ih nije bilo. A da ne koštaju sad 800-900 Da, ali nisam ih generalno ni za 800-900 videla sam u Stradivariusu su jedno pakovanje i nakon tog dana, pošto tada nisam kupila, više ih nikad nisam videla, nažalost.
I tražila sam ih i onda sam na kraju konačno naručila sa Alija. Evo, to je ova ova su mi savršene kao bele sa kombinacijom zlatnog. Mnogo su lepe. Zlatnog zapravo. Baš su lepe, da? Stavi ovdje ovako da može da se vidi. Da. Mogu da stavim i, da. Imate i, naravno, skroz bele školjke. Kakve god želite, tako da... Super. Evo, tako to izgleda. A dve si, evo i ovu si naručila, da, dve. Da, i tu sam naručila, ovu sam nosila, ali ovu nisam. Evo kako ova izgleda. Ovo ti se baš, ja sam kao one prodavačice, ovo ti se baš super slaže, može da bude sportska elegancija, fazon baš je super. Sportsko elegantno. Da, ali baš je lepa i ova ogrlica, da ti pomognem. Eto, tu su školjke, koliko hoćete, imam još, naravno, pazi. Imam i ovu nanogicu, ista je kao i ova jedna ogrlica koju Jovana drži. Evo, da. To je bilo pakovanje zapravo. Ovo je bio komplet? Da, komplet. Sjajno. Komplet za tipa $2, naravno. Nama je sve ovo vidio $2, ali šta ćemo kad je tako? Svakad je sve $2. Jeste, da. Ja sam naručila Rife sezone, naravno ovo, mislim, sam svuda tražila i onda su mi svi na Instagramu pisali kao, pa gdje si našla to, kažem, ljudi, AliExpress. Svakako imate tamo. I košto je $3, eto, nije 2, nego 3, ali je bio free shipping, sad se nadam da mi kosa nije katastrofa, Pavlović pomozi. Ću probati ovo da stavim ovako bez ogledala, da vidite. Da. Evo vidite kako on stoji. Jako je velik, nekako onako poprilično, kako bih rekla, prilično velik. Baš je onako velik i debel, eto. A mene podsjeća na Blair, naravno, ukoliko ste gledali Gossip Girl, to je taj vibe. Ali totalno ima na AliExpressu i oni koji su skroz u Blair fazonu sa nekim tu šljokicama, ne znam, biserima, kristalima i to. Tako da eto, ako volite te fazon, trk na AliExpressa, ovi Rifeovi će se nositi cijele ove zime, imate vremena da naručite da vam stigne, to je to. Dalje, evo ja nešto za kosu, opet popularno naravno, scrunchie gumice. Scrunchie! Evo ako ste volili Carrie Bradshaw, onda volite scrunchie. Da. Evo, scrunchie nude koju sam tražila također svuda. Na Aliju sam kupila dve, ovu i crnu. Crnu nisam mogla da pronađem, zato sad ne pokazujem, ali iste, samo je crna. Te dve sam platila možda $2, mislim stvarno jako jeftino. A također postoje razni dizajni, materijali, ovo je kao neki pliš. Tako da možete izaberite kako god hoćete scrunchie gumicu. Sve to možete da zamislite prilike. I posljednja stvar koju ja imam da pokažem, ovo mi je stiglo i malo sam testirala, zato su ovako prljave, morala sam da ih probam i da ih testiram i da se šminkam sa njima pre nego što ih spomenem ovde, su četkice. Četkice su savršene. Ja ne znam, ova me posebno oduševila, ona je za crease, zove se Eye Crease Brush i bukvalno za svaku četkicu ima naziv dole. Ova toliko dobro nanosi senku gore u crease, znači nije za blendanje nego je za nanošenje senke jer je dovoljno mala da možete njome da nanesete senku. Fantastično. Onda ova recimo, samo da je nađem, ovo je Large Shader Brush, ova za nanošenje senki preko celog kapka, fantastična, veruj mi, znači totalno su pigmentovane senke kad ih naneseš ovim na kapak kao da si prstom nanosio. Predivno. Naravno da ću da naručim ovo, jasno vam je. Evo i ovu sam kupila, nadam se da sam još nekog. Pa onda ovo ima kao gore za obrve, češljić, a dole ima kosu četkicu za obrve i zove se Eyelash and Eyebrow. Znači, fantastično. Sve četkice ove koje sam probala. Ima čak i ova za eyeliner. Da, ima ova za eyeliner. Evo, Band Eyeliner Brush, ćemo da vidimo. Nju nisam probala još uvek, ali ona izgleda dobro. Ovo sam također probala, ovo je Tapered Blending Brush. Ovo odlično senči, znači baš super senči jer takvog je nekog oblika, tako da super senči. Tako da ljudi, ovo je najbolja investicija ikad za eto koliko, $300, vi dobijete 12 četkica, pritom ovdje možete jednu dobiti. Jedna kala blending brush košta $380, pa vi vidite ovo sve ili ova jedna, evo ovako da pokažem ovo, znači ostavljamo link dole, vi odmah trčite, naručite, pritom imaju sa roze drškama, nego ja vas beli. Imaju sa roze drškama. Za crnim, da, imaju i sa belim i sa roze drškama. Imamo još nešto? Imamo još. Ja imam još jednu haljinu da vam pokažem. Evo ove haljine, sad ja ne znam da li vi to možete da vidite jer je ona dugačka. Stvarno je dugačka. Da, evo skroz dole do poda. Ona je providna, ali onako dovoljno providna. Mislim, nije previše providna, nego lepo kad nosite neki ili body, recimo super body ili kupaći, onda je odlično stvarno.
To je to, stigli smo do kraja današnjeg videa, hvala vam svima na gledanju, kao što rekoh u sledećem videu će svakako Jovana biti ovde negde tu na svom mestu, već ste je videli u prethodnim kadrovima, vidjet ćete opet narednih nedelja i to je to, ostanite uz naš kanal i puno vam hvala što ste tu i što nas gledate. Vidimo se sledeće nedelje, ćao!